Na 20. sednici Skupštine opštine Kanjiža razmatrano je više važnih pitanja, ali nije prihvaćen predlog odbornika opozicije Zoltana Tandarija iz Ukroka da se u dnevni red uvrsti tačka o problematici u Horgošu i Martonošu uz jasno obrazloženje da ova problematika nije u nadležnosti Skupštine opštine, kao i da predlog nije podnet u odgovarajućoj formi. Ta zakonska uredba i odredba postoji na nivou države. Postoji komesarijat za izbeglice koji se bavi tim pitanjima. Šta bi bilo kad bi svaka opština donosila samoinicijativno i ponašala se po ličnom nahođenju? Mislim da to ne bi vodilo u dobrom pravcu i mislim da se mi moramo držati slova zakona i nečega što je država uredila. Prema tome, svi imamo i moralnu i ljudsku odgovornost da svaka izgovorena javna reč nosi sa sobom odgovarajuću težinu. Mi živimo u jednoj multietničkoj sredini gde zaista svi moramo voditi računa o tome da svaka javno izgovorena reč nosi sa sobom i odgovarajuću težinu. Najlakše je neodgovorno izaći među te ljude i izreći nešto što može da nanese ogromnu štetu i pojedincu i nama kao predstavnicima lokalne vlasti. Jer to je nešto sa čime niko od nas niti ima pravo, niti ima slobodu da izlazi neodgovorno prema situaciji u kojoj se mi trenutno nalazimo. Svesni smo odgovornosti da mi kao predstavnici lokalne vlasti nosimo i odgovornost. Znači, suština je svega da mi svim građanima na teritoriji ne naše opštine, nego naše države obezbedimo i imovinsku i materijalnu sigurnost. Sa time se mi ozbiljno bavimo, postoji Savet za bezbednost i sada na ovoj sednici smo uputili apel našim uvaženim kolegama koji su smatrali po ličnom nahođenju da izlaze izvan okvira i državne i lokalne politike, da unose, da ne kažem, razdor i nemir u građane ove dve naše naseobine. Znači, iduća sednica Saveta bezbednost će biti i njihova mogućnost da iskažu svoje viđenje, pa ćemo onda da vidimo da li se to kosi sa zakonskim uredbama i odredbama, a mislim i sa te ljudske strane da jednostavno mi svi nosimo teret odgovornosti i obaveza u odnos na mogućnost izazivanja verske i nacionalne netrpeljivosti. Doneta je odluka o zaduživanju opštine Kanjiža za finansiranje kapitalnih investicionih rashoda u ukupnom iznosu od 170 miliona dinara. U pitanju je predfinansiranje realizacije IPA projekta prekogranične saradnje, snabdevanje vodom i razvoj hidrotehničke infrastrukture na području pograničnog sliva, odnosno za izgradnju prečistača otpadnih voda u Kanjiži u vrednosti 1,9 miliona evra. Usvojena je odluka o završenom računu budžeta opštine Kanjiža za 2017. godinu. Pored odluke o zaduživanju, najviše rasprave bilo je o izveštaju Državne revizorske institucije o reviziji konsolidovanih finansijskih izveštaja, završenog računa budžeta i nepravilnosti poslovanja opštine Kanjiža za 2016. godine, u kome su konstatovane nepravilnosti u utrošku s 57 miliona dinara. Rasprave je bilo i o izveštaju nezavisnog revizora o obavljenoj reviziji završnog računa budžeta opštine Kanjiža za 2017. godinu. Meni je lično drago, a smatram da svim ljudima koji rade u ovoj instituciji, mislim da je velika stvar učinjena s obzirom da je Kanjiža prvi put bila pod prizmom Državne revizorske inspekcije, da i naše uvažene kolege i koleginice koje su možda omaškom napravile odgovarajuće greške i da je Državna revizorska inspekcija uočila postojeće greške, dala nam je mogućnost da mi u hodu te uočene greške otklanjamo. Mislim da nikome ne ide u prilog da svesno i tendenciozno ulazi u nešto što se kosi sa zakonom. Znači, to je nešto što niko normalno ne bi sebi smeo dozvoliti i lično sam sretan i zadovoljan što je za vreme našeg mandata i naše prisutnosti ovde u lokalnoj samoupravi Državna revizorska inspekcija došla i utvrdila. Nisu to neke nepravilnosti koje bi se mogle podvesti tendenciozno smišljenog, nego su to nepravilnosti koje su sastavni deo poslovanja. I sam taj izveštaj
koja državna revizorska inspekcija u dokumentaciji prezentovala, mislim da treba da bude put i parametar u kom pravcu mi treba da idemo, a to je poštovanje slova zakona i onoga što iziskuje pravilnik o budžetskom poslovanju. Odbornici su podržali odluku o postavljanju spomenika Svetom Orbanu ispred Doma kulture u Horgošu, rad vajara Tibora Turi Tereka. Sredstva za postavljanje spomenika zaštitniku vinara i vinogradara obezbeđuje red vitezova vina Sveti Orban sa sedištem u Horgošu. Data je saglasnost na izmenu programa poslovanja preduzeća Potijski vodovodi iz Horgoša i cenovnik obrazovno-kulturne ustanove Knesa, a izvršene su i kadrovske promene u upravnom i nadzornom odboru regionalno kreativnog ateljeja Kanjiža i Savetu za upravljanje migracijama.